Mi od već nekoliko godina imamo kalorimetre. Ove godine su počeli da nam kao po kalorimetri, međutim, ne, mislim da bi to trebalo svaki stan da ima koliko potroši, Ako, nadamo se da će da bude bolje kakva je situacija. I to je to. Dobro, do sada nisu bili baš dareni, sada se sprovodi ova akcija. Da li očekujete da sada to bude tačno, izmereno, da možete da štedite? Da, mi se nadamo i nama je u interesu da bude tačno da bi prema potrošnju da trošimo, jer mislim da bi onda imali, onda imamo i motivi da štedimo i energiju sad koji... S obzirom da se ovde nalaze ove razvodne kutije, da li to znači da imate priliku da kada niste u stanu, da možete da isključite potpuno grejanje ili ne? Mi imamo, na svaki radijator imamo termoglave, ja mislim da ima cijela zgrada. I tako da mi na termoglave regulišemo u koju prostoriju, koju temperaturu možemo. Da li u principu, dakle, podržavate jednu ovakvu akciju? Da, da, da. Sigurno treba da bude prema potrošnju da naplata i onda mislim da će i cijela situacija i da bude bolje. I možemo i da štedimo i popana da ima. Mislim, baš u zadnju godinu i nismo mnogo zadovoljni s grejanjem, ali valjda će bude kad bude ovo. Ja sam zadovoljna sa grejanjem, s tim što je preskupo. Međutim, treba, i sa to se slažem da može u toku zime, ali preko leta to je velika suma novca. Za penzionere je to mnogo. Tako da bi sa ti kalorimetri lifi, da bi bilo pojedinačno pa koliko potroši. Ima ljudi koji štede i ne štede i tako. Ne znam kako će biti i šta će biti, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će biti. Ako ne bude povoljno, moramo da otkažemo, nemamo uslova.